Ono što je najbitnije je da imamo dosta korektne uslove, da imamo ambijent, da odradimo sve ono što smo planirali, a što je jako bitno za ovu fazu pripremnog perioda. Imamo teren koji nam je na raspolaganju, samo ga mi koristimo. Što se tiče smeštaja, onako dosta je korektan. Ljudi su tu uvek nama na usluzi, šta god da nam je potrebno i te neke probleme koji se javljaju, rešavamo ih u hodu i za sad sam ja jako zadovoljan. Pa ovo je neka faza u kojoj radimo na podizanju funkcionalnih sposobnosti igrača i na uspostavljanju, razvoju i savršavanju nekog modela igre. Tako da sve je usmereno negde ka tome, a pošto nemamo puno vremena, bitno je da od starta imamo uslove da sprovedemo sve to i za sad to ide u dobrom smeru. Kroz pripremne utakmice koje nas očekuju u narednom periodu, proverit ćemo kako to funkcioniše i koliko smo odmakli u svemu tome. Odlično, nos, usta, dinamičko istezanje, diši. Našu ekipu sutra od 18 časova u Radomlju očekuje prvi kontrolni pripremni meč protiv ekipe Rudara iz Pljevalja. Od utakmice protiv Rudara pre svega očekujem da ono što radimo na treningu implementiramo kroz tu utakmicu i u odnosu na to da dobijemo neke povratne informacije u kom pravcu sve to ide, šta je potrebno dodatno popraviti, na čemu treba dodatno insistirati i tako da, eto, to su neke očekivanja od te prve utakmice. Naravno, igraće dve ekipe, dva puta po 45 minuta. Na taj način ćemo moći da proverimo sve igrače koji su ovde sa nama na pripremama i u odnosu na to polako pakovati i tim i ekipu za ono što nas očekuje u prvenstvu. Prokomentariši dosadašnja dva pojačanja, dva Dušana. Doveli smo dva igrača, Dušana Cvetinovića na poziciji centralnog beka, koji će svojim iskustvom, pre svega stavom, kvalitetom da nadomesti donekle to što je nekoliko igrača koji su igrali na toj poziciji napustilo naš klub. Nadam se da ćemo u nekom narednom periodu još dodatno popuniti te pozicije u defanzivi. Drugi igrač koga smo doveli je Dušan Stojiljković i igra na više pozicija u različitim sistemima i pre svega zbog toga je bio interesantan i zbog svojih kvaliteta, pre svega motoričkih sposobnosti, imamo negde više opcija sa njim u tom napadačkom delu igre.